Dobar dan i dobrodošli u novi video. Tema današnjeg videa, znate da ja uvek kažem kad imam tako neke teme, da kažem tražili ste. Ovo stvarno jeste dosta njih tražilo i davno je možda trebao da bude snimljen ovaj video, ali kad malo bolje razmislim i bolje što smo malo čekali i vi čekali sa mnom i ja da ga snimim jer imam iskustva lična. Tako da sve ovo što ću vam reći nije bilo, rekao mi je neko, čula sam od nekog, istražila sam na internetu, nego imam tačno i neka lična iskustva koje će vas zanimati, neki primjeri. Tako da mislim da je to bolje nego istražila sam. Tema današnjeg videa jeste zdravstvo, doktori u Kanadi, specijalizovani doktori, čekanje na red kod specijaliste itd. itd. Večita polemika. I razumem da je polemika i imam iskustva i znam zašto jeste, da li se dugo čeka ili ne čeka, ali evo imam nekih par svojih ličnih primjera, tako da mogu da vam ispričam i nadam se da će nekom pomoći. Također ću se dotaći nekih papiroloških stvari ili ti nekih zakona, pravila i kako to već ide dalje. Prvo što mogu vam kažem, znači uvijek ste me prvo pitali kako to ide zdravstvo u Kanadi, kako ide doktor. I da li ima privatnih doktora. U Kanadi, koliko ja znam što se tiče doktora, sve je privatno. Znači svaki doktor je privatnik, nema kao što je kod nas na Balkanu, konkretno kod mene u Srbiji, odakle sam došla, domovi zdravlja i ostalo. Malo je drugačiji princip. Znači nemate dom zdravlja pa izabranog lekara, nego ovdje imate doktor jednostavno iznajmi neku kuću ili veći neki prostor, to se sve adaptira, prođe inspekcije i to prolazi kao doktorska ordinacija. To se zovu family doktori ovdje i oni uglavnom primaju, mada je sad jako teško naći family doktora, ne primaju nove pacijente, da primaju kao nove ljude, jer uglavnom su svi puni i ne mogu da ispune, da dodaju još pacijenata na svoju listu. Pored tih family doktora imamo i family doktore koji su ujedno i walk-in klinik. Znači walk-in znači ušetati unutra, to znači da primaju i ljude koji nisu njihovi pacijenti, nego možete da dođete, čekate malo duže u redu, ali svakako manje nego u hitnoj pomoći i onda se pregledate kod njih ukoliko nemate svog family doktora ili ukoliko je subota, nedelja, a oni rade. Spomenula sam hitnu pomoć i jesu ovdje veliki redovi u hitnoj pomoći. Najmanji red koji sam ja vidjela, to jest vreme čekanja, jeste 4,5 sata, pošto ja radim u bolnici i uglavnom kada idem da prepračim put, prolazim kroz tu hitnu pomoć. Najmanje vreme čekanja koje sam ja vidjela na onom ekranu je 3 sata. Znači da se čeka na pregled doktora u hitnoj pomoći. I to to je negdje oko 8:15 ujutru. Kada su praznici, nema nikog u hitnoj pomoći, možda je vreme čekanja i manje od 3 sata. I recimo kada je baš lepo vreme napolju, kada dođe leto. I sad ovo vama mrsi neki konce, verovatno. Ovdje je njima kultura da oni dođu u hitnu pomoć i ako imaju kijavicu ili bol u stomaku, stomačni virus, oni dolaze u hitnu pomoć jednostavno tako. Takva im je kultura življenja. Oni dođu, ponese sebi jelo ako nije stomačni virus. Ponesi sebi za jelo, dođe njih par, oni tu sede, čekaju, njima nije problem da čekaju i po 8 sati. Znači maksimum koji sam ja vidjela čekanje u hitnoj pomoći je 10 sati. I kad prođem kroz tu čekaonicu, ja bih od onih svih ljudi koji sede možda 70 njih, sad nemam predstavu, neka bude i 50, rekla bi da je 3 možda za hitnu pomoć. Možda. Nema nikog ko da mu curi krv ili to, vidim nekad sa povređenom nogom, rukom, ali generalno nije to ništa hitno da bi se sedelo. Ali Kanađani su tako navikli i ja baš pričam sa kolegama, pogotovo koji su emigrirali sa Filipina, iz Indije, iz neke druge zemlje, kažu nema šanse da bi mi sedeli. Jednostavno nije nam kultura takva. Njima jeste, tako su odgajani i to je njima ništa kada dođu da sede. Malo sam skrenula s teme. Znači, to je što se tiče hitne pomoći i jesu veliki redovi zato što Kanađani zauzmu red. Eto, recimo, taman možemo i da svrstamo neki, eto to što se meni ne sviđa možda kod Kanađana. Ako je meni baš hitno, ja ne bi išla dok mi nije hitno u hitnu pomoć. Što i sama reč kaže. Ali eto, to možda da mi se manje sviđa od strane Kanađana, ali tako je kako je. Kod njih smo na njihovoj teritoriji, pa ko voli nek se prilagodi, ko ne. Jednom sam Jovana je udarila lopta u školi jako, boga mi u rebra i došao je kući. Jovan se inače retko žali. I
I ja rekao, ništa, idemo u hitnu pomoć. Tada nismo imali izabranog lekara ovde. Ajde, to ću malo da se vratim. I gledam, odemo mi tamo, ja vidim da je čekanje 5,5 sati. I ja pitam onu na šalteru, ovo 5,5 sati čekanje? Kaže ona, da. Ja kažem, znate šta? Nisam tada što toliko ni bila u sistemu zdravstvenom, jer nam, hvala Bogu, nije trebalo. I ja kažem, ništa, okrenem se, kažem, neću da čekam 5,5 sati. I jako boli Jovana, nije to strašno. I tu nađem taj neki walk-in, malo istražim na internetu, nađem walk-in, odem kod nekog lekara i on kaže, dobro je što niste čekali. I ispipao ga je, sve pregledao, nije polomljeno. I da je polomljeno, tu nema gipsa ili ne znam nije šta. Glavno, dobro je što niste čekali u hitnoj pomoći za ovo. To je to što se tiče hitne pomoći. Malo smo se dotakli, pa koga zanima možemo i detaljnije to. Ali ću i kroz ovu priču opet ćemo se dotaknuti jer ću vam ispričati primjer iz ličnog iskustva što se tiče toga. Znači, rekli smo, imamo family doktore i family doktor walk-in. Znači, family doktor samo za svoje pacijente, family walk-in prima i sa strane pacijente. Zašto se dele i kako se dele, to sam načula, mogu da napomenem. To sam, znači, ovo nije tačno, niti može da piše negdje na internetu, ne verujem da može da se nađe, ali kažu ko je samo family doktor zatvoren za svoje pacijente, da ima određeno koliko godišnje može da prepiše lekova, i samim tim ima i zaradu. A ako si walk-in klinika, to je da dođe bilo ko, nemaš limit koliko možeš lekova da prepišeš godišnje, tako da oni uglavnom rade taj family doktor walk-in klinik i otvore svoju apoteku pored. I to je kao i u svakoj zemlji. Čula sam da je počelo i kod nas na Balkanu da je zdravstvo biznis. Ali nećemo o tome polemisati. Idemo sa nekim činjenicama. Ne znam koliko će trajati ovaj video, ali mislim da će značiti svima. Možda koji su tek došli u Kanadu ili planiraju da dođu ili eto čisto koga zanima. I sve ove podatke koje govorim isključivo za provinciju Ontario i iz ličnog iskustva i sa nekim, što kažemo, dokazima papirskim. Znam da se ne kaže papirskim, ali dokazivo. Znači, vezano za Ontario u Kanadi, jer druge provincije ne znam. Možete da pišete u komentarima ako želite da delite svoje iskustva. Ja bih jako voljela. Kada dođete u Kanadu, znači govorit ću Kanadu, ali se misli na Ontario. Kada smo mi došli 2017. ja sam danas googlala, jer nisam mogla baš da se setim. Znači, istraživala sam, znam da smo mi čekali na zdravstvenu knjižicu. Oni kažu na internetu da je to ukinuto u aprilu 2017. Mi smo došli u junu 2017. i znam da smo čekali. Morali smo da imamo u Kanadi 153 dana da smo u Kanadi. Ili ako ulazite i izlazite iz Kanade, od 180 dana, od kad ste ušli u Kanadu, pa ako ste izašli i ušli, nebitno, morate 153 dana biti u Kanadi da biste ostvarili mogućnost, da kažemo, zdravstvene knjižice, znači državnog socijalnog osiguranja. To je bilo kada smo mi došli, sećam se, ali ja sam imala neku terapiju koja mi nije baš terapija, neka hormonska terapija koju nisam mogla da uzmem, nisam imala pravo na knjižicu, to se slobom razgovarala pa sam se setila i znam da su mi moji slali u pismu iz Srbije to što mi je trebalo, pa to dok dođe koja tableta preživi u onom putovanju, koja ne preživi, nije ni bitno. Znam da smo čekali i onda smo otišli da vadimo posle 153 dana ili to je u stvari 5 meseci. To sam se setila, znala sam da smo čekali, mislila sam da je bilo kraće, ali nije. Glavnom, sada u ovom momentu kada dođete u Kanadu, istog dana ostvarujete pravo na zdravstveno osiguranje. Ali, znači, morate da ste legalno u Kanadi, naravno ne možete, mislim što je i zdrava logika. I tu su vam potrebna 3 papira, 3 potvrde ili 3 dokaza koja, znači, uopšte nisu problem ako ste došli u Kanadu. Prvi papir koji vam je potreban ili dokaz, to je kako ste ušli. Ako ste imigrant, ako ste na radnu vizu, znači imate u pasošu radnu vizu koju ste dobili, koja vam je izdata na aerodromu, to ponesete ili ako ste izbjeglica ili kojim god već načinom ste ušli u Kanadu, legalnim naravno, znači imate dokaz kako ste ušli, koliko ćete tu biti i šta se tu dešava. To vam je prvi dokaz. Drugi dokaz, treba vam potvrda o stanovanju. To je znači u stvari šta? To je ugovor kada iznajmljujete stan ili ste došli kod nekoga i znači samo imate na papiru, mi smo imali ugovor kad smo iznajmili taj stan gdje smo, u stvari taj podrum gdje smo živjeli kad smo tek došli u Kanadu, naravno sklapaš ugovor kao što i mi sklapamo sa našim stanarima.
Mi smo to odneli i znači to je drugi dokaz. I taj ugovor nema neku određenu formu. To je ovdje u Kanadi dobro što su fleksibilni. Ti malte ne možeš ugovor da pišeš rukom i da se ti potpišeš i potpiše se osoba i daju se njeni podaci koje iznajmljuje ili ja ako iznajmljujem od nekoga. I to je isto važeći, samo je bitno da ima adresa i ti neki osnovni podaci, ime, prezime i neki još bitni podaci, datum rođenja ili nije ni bitno. Šta god da se navede i to kad znači Kanada priznaje i jako je fleksibilna. Znači može i rukom biti ispisan ugovor, ali zbog vas ako dolazite u Kanadu bolje da imate odštampan. I to nema neka određena forma, ima više forma na internetu koje mogu da se skinu, koje traže te osnovne podatke. Znači isto nije striktno. Mogu da skinem formu i ne znam odakle. Neko privatno je napravio svoju formu i popuni se. To je znači drugi dokaz. I treći dokaz je dokument koji dokazuje da ste to vi. U ovom slučaju će biti pasoš zemlje iz koje dolazite. Naravno, svaki pasoš ima na maternjem jeziku te zemlje, da li je Srbija, Hrvatska, Bosna, Makedonija, nebitno, imate podatke, znate kako idu pasošu i glavnom svi pasoši imaju, jer engleski je univerzalni jezik i na engleskom. Tako da eto, to su ta 3 podatka koja vam trebaju, koja svakako imate i nije muka izvaditi. Odete u servis Ontario, zato što smo mi u Ontariju, ali to mora dobro da se izgoogla da li možete ići u svaki ili imaju posebni koji vam prvi put izdaju zdravstvenu knjižicu. Mi smo išli u posebni kad smo živjeli tamo u Stony Creeku, išli smo u Hamilton downtown, baš u posebni servis Ontario, iako smo imali mnogo njih više bliže, ali smo tamo išli i onda odnesete sva ta 3 papira, oni vas tamo ispitaju, šta imaju, mada nemaju mnogo vas pitaju i daju vam važeću knjižicu do datuma do kad je radna dozvola, studentska dozvola ili kako već. Do kad vam dozvola važi, do tada vam daju knjižicu ili ako vam je pasoš preističe, onda vam daju da knjižica važi dokle vam je datum na pasošu. Ali uglavnom nije, svako ko se sprema da dođe u inostranstvo radi pasoš pred put maltene, da bi što duže trajao i izbegao te peripetije kada dođe u neku stranu zemlju ili ti Kanadu ovdje kod nas. I to je to. E sad, na knjižicu fizički se čeka, nemam ovdje, nisam je spremila, svejedno nema veze, znači standardna kao kartica je zdravstvena knjižica, se čeka od 2 do 4 nedelje da vam pošalju poštom. I sad neki će pomisli pa da, eto, 2 do 4 nedelje. Ne, ali pre toga oni vama daju odštampan papir koji kažu ako budete išli kod lekara, ovaj papir vam zamenjuje knjižicu dok vam fizička ne stigne na kućnu adresu. Tu imaju već broj knjižice i sve ostalo što treba bude. I prosto jednostavno dobijete državno zdravstveno osiguranje u Kanadi. Znači, odmah prvi dan čim dođete možete istog momenta kad sletite na aerodrom, ako imate spreman već ugovor o stanu ili čemu već, ili o potvrdi boravka, možete znači isti dan otići i podneti zahtjev za zdravstvenu knjižicu i dobiti zdravstveno osiguranje u Kanadi, Ontariju. To je to što se tiče državnog zdravstvenog osiguranja. Pored njega postoji i privatno zdravstveno osiguranje. U ovom trenutku ću vam samo napomenuti, a kasnije ćemo malo obuhvatiti i taj deo osiguranja. E sad, da se vratimo na ono šta pokriva državno zdravstveno osiguranje. Znači, pokriva vađenje krvi, osnovne analize. Recimo, mi smo Teodori radili, sumnjali su da ima nizak vitamin D, tako da su joj radili i vitamin D da vide koliki joj je nivo u krvi. To se plaća naknadno $20. Inače, recimo, meni vitamin B12 ili vitamin B uopšte se ne plaća. Neke specijalne analize se plaćaju. Ja sam recimo imala problem sa helikobakterijom 2 puta. U stvari 3 puta. Ispravljam se, sad ćete čuti kroz priču zašto. Prvi put su mi vadili krv. Prvi put kada se otkriva helikobakterija može da se otkrije kroz krv. I tada su otkrili da imam prvi put. Posle kad sam opet osjetila te tegobe, kad su mi se vratile, više ne može da se radi iz krvi. Imala sam tad terapiju antibiotika, imala sam silne neke 3-4 vrste lekova sam pila i bilo mi je bolje stvarno. E sad već drugi put kažu kad vade iz krvi uvek će da se pokaže. Onda se ide test na izdah za helikobakteriju ili putem stolice. To se plaća, to znači ne pokriva recimo državno osiguranje. To se plaćalo u tom periodu kada sam ja bila između 100 i 120
dolara. Jednom sam radila na izdah i jednom sam radila kad je počela korona. Onda nisu htjeli više da rade na izdah, jel, zbog korone i virusa i svega, jer treba tamo da se izdahne, pa da se popije onda neka tečnost, pa da se čeka pola sata, pa da se opet izdahne u neku bočicu. I kad je bila korona, svi znamo da se prenosi kako se prenosi, da smo nosili maske. Onda sam drugi put radila putem stolice i taj treći put nisam. U stvari jesam imala taj treći put. To se plaćalo između 100 i 120 dolara. Ne mogu tačno vam kažem, ali znam da je preko 100, a manje od 120, to je sigurno. Tako da, eto, to recimo ne pokriva osiguranje. Ne pokriva očno. Očno, opet. Ajde, i toga ćemo da se dotaknemo. Deca do 18 godina ili dok se školuju, nisam sigurna. Za sve što nisam sigurna, reću nisam sigurna. Imaju besplatan očni pregled i ne pokriva zubara. Ali, ja kažem opet, ljudi imaju ovdje neke, država ima neke silne programe. Imaju neke, o tome sam pričala u nekom od live-ovima, imaju autobuse koji su preuredili u zubarske ordinacije gdje možeš da isto tako walk-in, samo s ulice odeš i popraviš zub za $0, što se kaže. Poneseš zdravstvenu knjižicu ili šta već imaš i odeš tamo i oni ti sve rade osim vađenje živca i protetike. Ja mislim, sve ostalo inače rade. Popravljaju zube i imaju neki smile program, se zove, za one ljude koji imaju niska primanja i ne mogu da priušte zubara da plaćaju kao ako nemaju privatno osiguranje, onda za njih odneseš tu neku potvrdu i učlaniš se u taj smile projekt i isto imaš zubara za jeftinije ili za $0. To ćemo, ako želite, ako vas zanima baš zubar, tu smo u toj priči, tu imam dosta primjera. Ako vas to zanima, pisat ćete mi u komentarima pa ću podeliti svoje iskustvo sa vama. Recimo, ne pokriva osiguranje, mada to i u Balkanu ne pokriva, recimo, pošto Jovan nama ima ravna stopala i on nosi uloške od svoje 4. godine, ja mislim. Ne pokriva, recimo, te ortopedske uloške, ortopedske cipele ne pokriva osiguranje. Ja mislim da je tako isto dole i na Balkanu. Znači, glavnom one neke osnovne, ne glavnom osnovne, nego osnovne stvari pokriva i više. I opet ćemo kroz moj primjer da se baš ću vam sad, evo, trenutno moje, baš sam sad u tome i zato mi je i palo na pamet da snimamo ovaj video i da vam kažem o čemu se radi. Sad ću malo se dotaknem i privatnog osiguranja. To je uglavnom možete da plaćate sami sebi na mesečnom nivou. Cene variraju i varira šta vam nude, kao šta pokrivaju, šta ne pokrivaju. Generalno, kažu u Kanadi ko je mlad i juri da ima veliku satnicu, da mu je satnica za koju radi bude velika, visoka, a ko je stariji i juri da firma ima dobre benefite ili ti osiguranje ili kako god to hoćete nazovete. Ja, pošto ne radim puno radno vreme, ja nemam to privatno u firmi osiguranje. Meni, recimo, pošto nemam osiguranje, te benefite, meni moja firma od sati koliko sam radila, kad mi se izračuna plata, 14% još na platu meni plate kao eto tako nekako da se oduže, pošto nemam pravo na osiguranje. Sloba kod njega u firmi ima privatno osiguranje ili ti benefite i on ne plaća ništa za to i ima jako dobre. Da li firma ima to osiguranje ili nema? Sad je ovo tema na koju ćemo, ja ne znam ni koliko će ovaj video trajati, možda ćemo ga podeliti čak i na 2 videa. Ne znam, jel hoću da vam obuhvatim sve, da se dotaknem svega, pa ćete mi onda u komentarima pisati konkretnije šta vas zanima da bi ja mogla da odradim tu temu. Znači, da li firma uopšte ima benefite? Kakve ima, to sve zavisi od Unije. A Unija je šta? U stvari sindikat. Neke firme nemaju te Unije i uglavnom svi mi koji dođemo sa Balkana u neku firmu ko nam radi radnu dozvolu, uglavnom su to neke firmice male, zavisi, ajde opet zavisi, pričam iz iskustva, Sloba je radio u firmi, nije mala firma, dobra je firma, ali nije imala Uniju. I ti kad odeš odmah potpišeš da ne želiš Uniju, samim tim nije imao ni benefite. Sad u ovoj firmi koja radi ima benefite relativno dobre, pa recimo 70% da su dobri. Recimo bolnica moja gdje ja radim ima mnogo bolje benefite, ali i Slobini su dobri, ali recimo u bolnici se plaćaju. To je opet neka druga tema, da li se plaćaju, ne plaćaju. Znači zavisi od Unije šta Unija
Unija je sindikat, to je neka privatna organizacija koju izaberu radnici. Znači može kad ističe ugovor te unije u firmi da radnici se odluče za neku drugu da izaberu jer bolje čini radnicima. Znači sve zavisi od firme do firme, nije fiksno. Negde se plaćaju benefiti, negde ne. Znači opet zavisi od firme do firme i to možemo da komentarišemo i da raspravljamo, ali evo ja pričam iz iskustva kakvog imam. Znači Slobo u firmi ne plaća benefite. Njegovi benefiti pokrivaju šta? Ono što smo do sada koristili, što znamo. Ima $2000 za zubara godišnje po osobi. Znači on je nosioc, a mi smo svi, to se ovdje zove dependent, ja mislim da sam dobro rekla, ili ti zavisnici ili kako god. On je nosioc, mi smo njegovi, žena i deca. I znači ima $2000 za zubara svake godine. I od toga se odbija na početku svake godine ili prvi put kad idete u toj godini $25 po osobi ili ti ako je cijela porodica $50. To je kao aktivacija neka ili nešto, ali nema veze. Ako radimo, recimo, Teodora je imala one proteze fiksne, to pokrivaju 80%. Ako radite protetiku, 80% do 2000. Znači, recimo, Teodora je imala protezu koja je koštala 6000, ja mislim, i nešto. Sad ne znam tačno, da ne ulazim sada tamo, vrtim po papirima, ali imamo sve te dokumenta. Oni su nama pokrivali i mi smo se dogovorili sa zubarom, to je ovdje svi tako uglavnom rade, mislim, ko će dati 6000 odjedanput, da se to na mesečnom nivou isplaćuje. I to benefiti znaju. U stvari zubar traži od benefita da se plati. Znači ako je rata bila, recimo sad lupam, $150, benefit pokrije 80%, mi platimo ostalo. I tako do $2000 za tu godinu, a sve preko smo mi plaćali. Što je preko $2000. Pošto ona nosila protezu, ja ne mogu da setim, ajde u nekom drugom videu onda dam zubara. Glavom, znam da je tako bilo. Recimo sad ja hoću da radim zube, treba mi navlaka ili most ili nešto, taj most košta 4000, meni će da benefiti plate 80% i ostalo ja plaćam. Kad se radi proteza fiksna, samo jednom u životu se radi i mostovi kad se rade samo jednom u životu, mislim oni pokrivaju jer ne možeš 2 puta nositi fiksnu protezu ako te neko zeznuo ili ne misliš da nešto mulješ preko toga. Neće plaćati jer jednom se rade mostovi. Kad ga polomiš na zube, onda nemaš više na šta mostove stavljaš. Onda ideš na protezu ili kako to već ide. To očnom pokrivaju, to je recimo meni slabo. $200 po osobi godišnje. Ali ovdje naočare koštaju za vid, nisu ispod $300. Bar mi gdje smo bili u ovoj optičarskoj radnji, to je opet naša neka žena, nisu ispod $300, ne mogu da se nađu naočare za vid. Tako da to je recimo meni slabo, ali ajde, opet znači. Deca ne plaćaju pregled tih $100, pa ajde i 200 da ti pokriju naočare, da dodaš 100, to je ok. Za nas starije i to je na 2 godine, ne na godinu dana, nego svake 2 godine. Ortopedske uloške pokrivaju $500 godišnje. Godišnje do detetovih 20 ili 22 godine, dokle smatraju da se razvija uopšte stopala. Posle toga nama odraslima na svake 2 godine. Znači mi ovo ne plaćamo te ortopedske uloške, nego pokrije osiguranje i svake godine idemo. Oni koštaju, ja mislim, $550. Tako da smo, ok, on stvarno mora da ih nosi. I za ostalo, ja sam vidjela da ima psiholog, ima neki speech therapist, to je, i toga sam se dotakla, saznaćete kada, ali nisam ga koristila. Iz našeg primjera kada mi je trebalo, to ću vam objasniti kasnije. I ima još nekih tu sitnih stvari, ali ništa nešto posebno, ali ono što je najbitnije, očno i zubara pokriva dobro. 2000 je, ako je to održavanje zuba i ako se higijena vodi, to je sasvim ok i pretekne. Ja idem samo na čišćenje i nemam ništa drugo da radim. Uglavnom sad imam jedan problematičan, ali to je opet druga neka priča. Uglavnom to za zubara 2000 je skroz ok godišnje. I čišćenje zuba košta, ja mislim, oko $180. Mislim da smo snimali jedan video o tome, ali ako zanima zubar konkretnije, snimat ću vam o tome. Recimo, bolnica moja ima mnogo bolje osiguranje, mislim da ima 4000 za zubara, mnogo veće cifre, mnogo bolje ponude.
Ima čak i masaža u osiguranju, zavisi, sloba nema, eto što bi meni trebalo, ali sloba nema to na poslu. Tako da sve zavisi od firme do firme, zašto se ta unija izborila i šta nude ti osiguranje. I uglavnom ljudi kad idu na razgovor za posao koji su stariji više i ne pitaju manje više koliko je satnica nego šta pokriva osiguranje i kako to ide. To je to, znači malo smo se dotakli i privatnog osiguranja, vamo sam rekla za državno. I sada ću vam isto navesti primjer šta mi recimo osiguranje nije pokrilo, a šta pokriva. Prošle godine, boga mi u ovo vreme, da kucam u drvo, Jovan nam je bio bolestan pa je malo kašljao, ali suvo i tako. Glavno smo da ne dužim priču, ali ja to sad mogu da razdužim na pola sata. Znate, kad ja krenem da pričam, krenuo da ima neko gušenje. U sred noći se budio tako. Tako smo se mi vukli mjesec dana. Ne vredi. Onda jednu noć, ja mislim da je bilo 2-3 ujutru. Isto tako krenuo i to je baš krene gušenje da ne može da diše. To je već prekrdašilo svaku meru, jer mi idemo kod lekara. I to je duga priča i to mogu vam pričati. Nebitno. Uglavnom ja pozovem hitnu pomoć, jer više ne znam šta da radim. Jer je ono od lekara dolazio sa dijagnozom da ima bronhitis. I dođe hitna pomoć, on tu isto ima taj napad i oni ga čuju. Pa ja kažem, da li je moguće da je bronhitis suvo kašljenje? Je to sazrelo? Znam ja, meni su deca kao mala jako bila bolešljiva dole u Srbiji. Mislim, malo pa se razbole kao i svako dete koje ide u vrtić i znate kako je dole kod nas. I oni kažu, jeste, to je bronhitis, viđali smo mi baš ovih dana, smo imali takve slučaje i daju njemu pumpicu. Ništa, došla hitna pomoć, otišla. Jovan je ostao kući, smirio se. Međutim, njemu se to nastavi i sa pumpicom. Ajde i opet smo mi krenuli tu pumpicu manje. Ajde kao steroidi su da koristi i ajde dali mu kad ide u školu. U stvari nije išao u školu. To je skroz komplikovana priča. Nebitno. Glavnom nastavlja se njemu to gušenje i ne pomaže. Njemu pumpica ništa ne pomaže. Ponovo ja pozovem hitnu pomoć. Posle nedelju dana. Tačno posle nedelju dana oni dođu, opet isto ništa nije, zasićena s kiselnikom, sve super. I ja kažem njima, znate šta je vozite vi njega u bolnicu, jer ovo ne vredi, već se to vuče mjesec dana sa njim, skoro je to bilo to gušenje i to naše nespavanje noću i oni kao, pa jeste sigurni, jer više ne znam šta radim, ni ta pumpica ne pomaže, ni ništa, on se budi noću nezveren, niti spava, niti ne spava. I ništa, odvezu oni nas u hitnu pomoć. I tamo su nas primili na sporedni ulaz, su nas uzeli, onda su mu uradili prijem, izvadili mu krv, isto to zasićenost kiselnikom i onda su nas prebacili ponovo u onu regularnu sobu. Ne sobu, nego onaj hodnik za čekanje ili kako god se zove. Prvo smo bili na hodniku, boga mi, 1 sat vremena, tako su nas primili i uradili. Glavnom bili smo mi u hitnoj pomoći dok nas nisu primili u sobu. Pa 3 sata. Da kažem i dobro smo prošli, ali ja sam bila spremna, ali više nisam znala. Glavno primila sam nas u sobu, ostao je on tu da leži. U stvari ti imaš tu taj hol za čekanje ili kako se zove, već zaboravila sam. Onda te uvedu unutra gdje ima onih bokseva sa zavesama kao što ste vidjeli u filmovima, pa ima ih sigurno 30. To sve u krug ide i jedan doktor je dežuran. Takav je sistem i onda ide jedno drugo. Primili su nas u taj, ajde da kažemo, boks i doći je doktor. Čekali smo mi njega 1 sat vremena. Sad vam ovo sve pričam da bi shvatili šta je sve imao od lekova i koje smo usluge dobili i šta je pokriveno osiguranjem, šta ne. Glavno je došao je doktor, poslušao ga, ništa nema, na grlo nije ni možda blago crveno negdje pozadi. Jovan se već smirio malo, jesmo onako krvave oči. Ali ništa to nije. I sad, dok smo mi čekali doktora dođe, mi vidim ja tamo 10 medicinskih sestara koje šetaju, ne rade ništa, kao što kažu naši ljudi, oni ne rade ništa i tako. I ja sam isto to mislila, da tako je to pričaju, smeju se, baš im je zabavno na poslu. I ništa, došao doktor, pregledao ga, ništa i kao ajde, i krenuo da izlazi iz boksa i kao vidjet ćemo šta će i kao ajde samo malo se nakašlji da te čujem kako kašljiš. I Jovan se nakašlji i opet dobije to gušenje i onda odjedanput se od tih 10 medicinskih sestara 6 stvorilo u sobi gdje su ono kao mene, kao u filmovima, gurnuli, krenuli infuziju, krenuli inhalaciju, onda su mu udarili onaj EpiPen, steroidi su mu dali, ne znam šta su mu sve dali, znači to je sve bilo u 5 minuta. Kao u filmovima kada vidite kada zovu onaj Code Blue, ne daj Bože, ili tako nešto, znači tu su, oni su svi, imaju oni svoj posao, ne šetaju oni za džabe, oni imaju, jer svaka medicinska sestra uglavnom ima svoju neku
šta je specijalizirana za koju oblast. Tako da to hoću vam kažem da je primio hrpu lekova i inhalaciju i sve i prebace ga onda u drugi boks gdje je hitan. I onda se tu opet malo smirio, ali i preko te injekcije, i preko tog epipena koji se daje ko ima alergiju i tako, ta gušenja. I dalje on to kašlje. Posle toga se smirio malo i doktor kaže ja ne znam šta je. Da proći doktor, kako se to kaže, specijalista. U bolnici je danas i proći će kasnije. Dobro. Nije prošao pola sata, sat. Evo ga, doktor je došao, stvarno nismo dugo čekali i on se smirio i krenuo da spava malo, spava, budi se, eto usedim pored njega. I evo dolazi doktor sa nekom fotrolicom ko da nosi flautu ili ne znam ja šta, neka torbica, onako neki muzički instrumenta. Dobro, kako si, evo I ništa, vadi neko crevo obično sa kamerom, mislim nije to obično, pretpostavljam i ništa, sad ću kroz nos da ti pogledam. I pogledam mu kroz nos i vidi da su glasne žice jako upaljene i kad treba da udahne, one se u stvari njemu kapne slivanje iz nosa i ono malo što je imalo kapne na glasne žice i one dobiju grč i kad on hoće da udahne, one neće da se otvore, nego ostanu zatvorene i to u stvari nije imao prava gušenja i imao je zasićenost kiseonikom, ali to je više taj neki strah i ne znam ni ja šta. Iziritirane su bile glasne žice, glavno da mu nije bilo ništa i nema leka za to. Eto, generalno nema leka za to. Tu bi trebalo da bude da se ide kod tog speech terapista što sam spomenula u privatnim osiguranjima, da se čisto nauči kad, ako dobije taj napad ili taj spazam, kako da diše i šta da radi, mada je nama doktor objasnio sve to i ja sam gledala na YouTube-u i to istražila. Znači, tu smo prošli hitnu pomoć, da kažem, 10 nekih lekova, doktora specijalistu. Infuziju je primio, pošto je on slabo i jeo tih dana i baš je bio slab i izmoran, onako infuziju je primio. I mi smo došli kući i opet je on tu noć opet imao te napade, ali mi već znamo šta je, ali Sloba se baš uplašio i kao to nije dobro, nije tačno što su oni rekli. Idemo mi sad kod našeg lekara. Kod našeg u drugom gradu, jer smo pre toga išli po ovu, kad je imao dijagnozu da ima bronhitis koju uopšte nije ni imao, nebitno. Sad idemo kod drugog lekara koji je nama bio taj family, ali je ostao u onom gradu gdje smo preživjeli pre nego što smo se preselili ovdje. Gledamo, odemo mi tamo, on gleda čovjek, kaže pa ja stvarno vama ništa ne mogu da kažem i da dam. Ako je doktor specijalista rekao da je tako, ko sam ja, stvarno ne može ići preko njega. I eto, jedino taj speech therapist da se ide i da se uči to disanje i on je nam objasnio šta se tu dešava, kako se dešava. I jedino što mogu da vam pomognem, da ta upala i ta iritacija, da mu dam ponovo sutradan kortikosteroid, pošto je primio već jedan u bolnici. Eto, da čisto i ako ima neke bakterije u organizmu, da to, mislim da ne pričam napamet da kortikosteroid pomaže oko bakterije i virusa, nebitno je da to brže se preboli. I stiže nama posle jedno mjesec dana račun na kuću od bolnice. U stvari Niagara Health ili kako god već. I ja rekao sad kad otvorim to će sad biti da se uhvatim za glavu kao u američkim filmovima kad krene to da se naplaćuje i šta već. Međutim, nama je stiglo samo da platimo prevoz hitne pomoći od kuće do bolnice $40. Eto. To je jedino što smo mi platili od svega toga što su oni njemu pružili. Stvarno ja ne mogu da se požalim. Jeste malo bilo čekanje u hitnoj pomoći, ali on tada nije imao napad u tom trenutku kada smo bili u čekaonici, nego je tek kasnije dobio. Ali eto, za sve to što smo dobili tu uslugu i ja stvarno ne mogu da se žalim. Da je imao napad u čekaonici, sigurno bi ga prozvali ranije da uđe. Smo dobili samo da platimo $40 prevoz, uslugu hitne pomoći. U stvari to ni nije hitna pomoć kao državna. Nema ovdje ni bolnica, nije državna. To su oni paramediki, ja mislim da su to neke privatne firme. Eto. Sad ja ne znam da je to bio, da su oni odlučili da je prevoz za bolnicu, ne znam da li bi se platilo, ali glavnom, eto. To vam je znači iz iskustva šta pokriva osiguranje, šta ne i kako smo mi prošli što se toga tiče. Nismo ni tražili osiguranju tom privatnom našem da li pokriva taj prevoz ili ne. Stvarno smo bili, da kažem, srećni, ali ajde zahvalni da nismo morali više da platimo. To vam je jedan primjer koji imam. Imam drugi primjer sa Teodorom. Njoj je vitamin D bio jako nizak, znači vi možete da kupite u slobodnoj prodaji vitamin D koji ima u sebi 1000 onih internacionalnih jedinica,
Ona je dobila da pije vitamin D. Ne možeš tu da budeš. Ona je dobila da pije vitamin D koji je jačine 8000 internacionalnih jedinica. Znači, to su otkrili putem krvi. Ja sam, znači, za taj specijalni još pregled vitamina D platila $20. A do toga smo došli jer se ona žalila da ima palpataciju ili preskakanje srca, ali to nije ni problem toliki, doći ćemo i do toga. Nije to toliki problem koliko se ona više uplaši. Kad se to desi, ona se uplaši. I onda smo išli, i to je trajalo, boga mi je. U stvari, to je njoj krenulo kad je počela korona, ja mislim. Ili u stvari ne znam tačno, nije ona nama to odmah rekla, ona se borila s tim i već je počela da bude na granici da dobije taj anxiety napad ili kako već i onda smo krenuli kod doktora. Znači, platila sam taj pregled krvi, $20 ekstra za vitamin D i kad je vadila krv, uz to je odmah dobila da uradi onaj CTG za srce, ali to kad se ovdje vadi krv, to uglavnom isto daju i to traje možda pola minuta, minut vam drže taj CTG. To je neki, eto, čisto kontrolni. I vidjeli smo da je vitamin D nizak, taj CTG je bio dobar. Međutim, doktor je posumnjao i tražio, jako dobar doktor, nije htio da joj daje ništa za anxiety. Kaže, ja stvarno, doktor jeste Indijac, stariji čovjek, ali je, što kažemo, majstor svog zanata i nije od onih doktora da odmah da lekove i rekao je ja lekove za anxiety neću da dajem, bolje neka uči da duva u kesu ili nekako da se izbori sa tim ili da idemo nekim drugim putem. Lekovi su nam, što se tiče toga, zadnja opcija. I onda je tražio specijalistički pregled kod doktora za srce i tamo smo imali sreće, otišli smo tamo na pregled. Doktor je neki Kanađanin, pretpostavljam, jako mlad. Ja kažem, ja ne znam, ovaj kad je završio sve te škole, jako mlado izgleda dečko, koji je, dali su joj da nosi holter, se holter to zove, ovdje se kaže heart monitor, ili mislim da se sećam dobro, pokušam da baš na našem sve prevedem, da se razume. 2 dana i oni kad su je pregledali, znači prvo je holter dobila 2 dana, kad su je pregledali kao nema tu ništa, međutim dobije ona poziv od tog specijaliste koji je malo dublje zašao i pregledao taj EKG sa holtera i video je. I jako je dobar pregled srca radio sa nekim čučnjevima. Sad ja ne znam, sad možda i to nije dobar, možda i to nije kao sad vrhunski pregled, ali je ajde čučni, ajde ustani, pa kroz čučanje on čučao sa njom. Ispitao je 100 nekih pitanja, ne znam kako je još i namirno je slušao srce i sve i glavno video je da ima taj onaj, on kaže to se zove preuranjeni otkucaj koji znači ako imate onaj redovan otkucaj srca, ovaj je kraći i onda onaj sljedeći se razduži da bi uhvatio kao što su 2 normalna, ova 2 tako reći nenormalna, jedan je kraći i onda ovaj drugi produži i to je ono gdje nju zagolica. I onda on joj kaže da to nije ništa strašno, stvarno je lepo porazgovarao s njom, da sad, kaže, uzmemo 10 ljudi sa ulice i da uradimo detaljan pregled, 8 bi imalo to, neko nauči da živi sa tim, neko je i dalje se bori, uplaši se pa dobije taj anxiety, ali kaže da je to sasvim normalno i da je to sasvim uobičajeno i da nije ništa strašno. Eto, Teodora nema terapiju nikakvu za to i sama je onda shvatila, saznala je u stvari šta je u pitanju i sad već više desio se ponekad, ali normalno sve aktivnosti obavlja, nestaje dete, spava 6 sati noću, po ceo dan lanza, ide i na taj folklor, tako da živi sasvim normalan život. Ako se pojača to, opet ćemo ići da provjerimo vitamin D. I eto, ta doktorka je to i dobro posumnjala. Čak su nam neki drugi govorili kao pa zašto vitamin D? Kao nema to veze, ali vidite, imaju oni, znaju oni šta rade, ne mogu da kažem. Stvarno da ne znaju, stvarno ne mogu da kažem. Tako da, eto, to vam je neki drugi primjer iz ličnog iskustva. Šta smo platili, šta nismo. Znači, taj pregled kod specijaliste za srce. Nismo ništa platili, holter ništa. Znači, eto, samo taj ekstra pregled krvi za vitamin D. $20. Drugari, eto, malo sam vam razložila koliko sam mogla da obuhvatim i što sam mislila da je najbitnije što se tiče osiguranja, kako državnog, tako i privatnog u Kanadi. Ja ću ovdje da završim ovaj deo videa, jer je ovo se već nije laka tema za obradu, a nisam dotakla ni još ni maltene ono kao, aj dotakla sam 70%, da nekog ne bih udavila, da ovaj video ne bi otišao na sat vremena i bio nepogledan do kraja. Da bi držali pažnju, ja ću ovdje završiti ovaj deo videa
a ja nastavljam dalje da snimam video iz ličnog iskustva, svoje primere, šta dobijam, kako sam otišla kod lekara, šta mi je, šta dobijam, šta plaćam, šta ne plaćam. Tako da ostajte dobro. Nadam se da sam odgovorila na neka pitanja koja su vas zanimala, koga zanima zdravstvo u Kanadi. I onda dalje imat ćete u nastavku u drugom videu moje lično iskustvo sa doktorima, kako sam prošla, koliko čekam, šta čekam, koliko plaćam i šta plaćam u stvari. Ostajte dobro, like, share, subscribe. Ako želite imate ono hype, nemaju svi tu opciju, možete da stisnete, to je kao zvezdica neka, što nama znači da nas malo preporuči na YouTube-u i da ljudi zaprate i naš kanal i vide i čuju neke pametne stvari. Tako da vidimo se u sljedećem delu. Ćao!